Aquí está mi persona y Pablo Escobar. Te voy a ser muy sincero, Andrés. Kakav god zadatak imali u kartelu, ono što su najviše zahtevali bila je lojalnost. Tačka. Sa Escobarom je često vodio razgovore i bio u njegovom najbližem okruženju. Muchachos, no a la droga. Muchachos, no a la mafia. Muchachos, no al sicariato. Yo no defender a Pablo Escobar ni al cartel de Medellín. No. Svako ko je bio u Medellínskom kartelu i preživeo sve ovo, može se smatrati pravim srećnikom. On je među retkima. Bandido es el que maneja más esto. Cuidar droga, cuidar dólares. Que hay más droga ahora que en la época de Pablo Escobar. Hay más droga ahora. Para mí, personalmente, que anduve con él, fue asesinado. Él se suicidó. Me gustó mucho esa pregunta, me gustó mucho. Gracias. Te voy a ser muy sincero. On je vladao državom, a da nikad nije nosio uniformu. Kontrolisao je puteve, gradove, politiku i smrt. Ubijao je zakon novcem, a ljude ćutanjem. Njegovo ime znaju i oni koji ne znaju ništa o Kolumbiji. Neki su ga zvali Robin Hood, a drugi đavo. Ni jedno ni drugo nije bilo tačno. Nije bio genije, nije bio lider. Bio je praznina koju država nije znala da popuni. U toj praznini nastao je sistem krvi, straha i moći bez kontrole. Pablo Emilio Escobar Gaviria. Prošao sam kroz sve, od njegove kuće, zatvora, groba i muzeja, do mesta gde je ubijen. Ili izvršio samoubistvo. A onda prilika koja se ne ponavlja. Ne razgovor s istoričarom, ne svedočenje za medije, već istina iz prve ruke. Od čoveka koji je bio uz Escobara dok je kartel vladao. Aquí está mi persona. Posljednji iz te ekipe. Pristao je da govori i otkrio priče koje se ne čuju često, jer ih znaju samo oni koji su bili tamo. Ovo je serijal o usponu i padu najopasnijeg čoveka Latinske Amerike i onima koji su ga preživeli. Pablo Escobar nunca, para mí personalmente, que anduve con él, fue asesinado. Él se suicidó. U prethodnoj epizodi posjetio sam kraj Pabla Escobara, njegovu bivšu rezidenciju i video njegovu ličnu mitologiju. Muzeje, murale, automobile i fotografije. Započeo sam priču o čoveku koji je vladao bez funkcije, bez uniforme, samo strahom. I o tome kako je Kolumbiju pretvorio u ratnu zonu, samo da bi zadržao moć. Ali ono što sledi ne nalazi se u arhivama, ne piše u knjigama i definitivno nije kao u seriji Narcos. Sagovornik mi je bivši visoki član Medellínskog kartela, koji danas koristi nadimak Carrietón, kako bi zaštitio sebe i svoju porodicu. Yo soy Carrietón. Andrés, encantado de conocer. Yo fui parte de la historia del cartel de Medellín, Andrés. Viví unas experiencias muy tristes en la mafia. Bio sam deo istorije kartela Medellín i proživeo veoma opasna iskustva sa mafijom. Ušao sam u trgovinu drogom i mafiju da bih izdržavao porodicu, jer sam poticao iz veoma siromašne porodice. Ali moj se život potpuno promenio. Pored Escobara, s kim ste najviše sarađivali? Radio sam sa Čilijem, Pininom. To su bili najopasniji sikariji Pabla Escobara. Da, verovatno i sa Velázquezom. Velázquez, John Jairo Velázquez Vázquez. Sí, jefe de sicarios de Pablo Escobar. I on je bio jedan od mnogih, jer ih je bilo nekoliko, ali moj posao pre svega nije bio da izvršavam ubistva po naređenju Pabla. Moj posao je bio drugačiji. Bio sam bliski poverenik Pabla Escobara i Gustava Gavirije i obavljao sam druge poslove za njih van terorizma i ubistava po narudžbini. Ali nisam počeo sa Pablom Escobarom. Počeo sam sa Gustavom Gavirijom Riverom
njegovim rođakom. Con Gustavo Gaviria Rivero, su primo. U kartelu sam prvo bio telohranitelj, a kasnije je moj posao bio briga o drogi, o dolarima i to je bilo veoma delikatno. Yo también me tocaba mucho viajar a muchos países. Putovao sam stalno u Meksiku, Marubu, Jamajku i Brazil kako bih našao sigurno mesto za skrivanje droge i novca. Droga y dólares en algunos apartamentos. Te voy a ser muy sincero, Andrés, no teníamos la misma misión. Stvar je u tome što svi mi u Medeljinskom kartelu, bit ću veoma iskren sa tobom, nismo imali istu misiju. Svi smo imali veoma različite misije. Y aparte de eso, te voy a ser muy sincero, Andrés. A osim toga, kakav god zadatak imali u kartelu, ono što su najviše zahtevali bila je lojalnost. Tačka. Lo que más exigía Pablo Emilio Escobar Gaviria y Gustavo Jesús Gaviria Rivero era lealtad y punto. Pablo Escobar era una persona muy humilde y muy sencilla. Pero Pablo Escobar... Kakav god zadatak bio, Pablo je bio veoma skromna i jednostavna osoba. Kada bi neko prljavo igrao sa njim, postao je veoma ozbiljan problem. U kakvoj situaciji bi mogla da se nađe osoba koja nije bila lojalna organizaciji? Pa mnogo je rizikovao život, jer ponekad Pablo nudi osobi da napusti kartel, ako ju je cenio. Ali ako je situacija bila veoma ozbiljna, čak i porodica tog lika mogla biti ugrožena. Prema ljudima koji su radili za njega i bili mu lojalni, sigurno je bio dobra osoba. Ali ne i za druge. Kako za suparnike, tako i nevine, koji su često stradali usred njegovih terorističkih akcija. Ali on se ne slaže sa mnom. No solo con el que trabaja con él. Vuelvo y te lo repito. Ne, ponavljam ti, pre nego što su se pojavili problemi, Pablo je bio skroman i prema onima koji su sa njim radili i prema drugim ljudima. Zaista. Pablo Escobar, yo no vengo a hacer apología a Pablo, ni a defender a Pablo, ni al cartel de Medellín, ni a Gustavo. Nisam ovdje da ga branim ili govorim lepo o Pablo Escobaru zbog intervjua. Želim samo da ti prenesem kako su stvari zaista funkcionisale u Medeljinskom kartelu na osnovu ličnog iskustva. Zanima me u kom trenutku se dogodila promjena u njegovom životu, od toga da je bio dobra osoba do toga da je postao brutalan. Njegova reakcija mi sve govori. Very good any question, very good. Yeah. Postavljaš veoma dobro pitanje, sviđa mi se to. Pablova promjena se dogodila kada su izvršili napad na njegovu porodicu ovdje u blizini ispred zgrade Monaco. Pablo cambió mucho cuando hicieron el atentado aquí en el edificio Monaco contra él y su familia, porque supuestamente Dakle, veoma sam iskren. Ako će napasti mene, moju porodicu, moju decu, ženu, verujte mi, moram da se branim. Van a atacar a mi familia, a mis hijos, mi esposa, créame que yo tengo que defenderme. Entonces, ahí donde él se volvió violento. To je bila autobomba. Da, Pablo je rekao, ostavite moju porodicu na miru i nemate problem. Ali ako mi dodirnete porodicu, postaće veoma ozbiljan problem. Me dejan mi familia quieta y yo no tengo problema, pero si tocan mi familia hay un problema muy serio. Tada se promenio i u glavi mu je bila samo jedna misao. Moram da branim svoju porodicu. Napadaju mene, ja se branim. Tako da je to za mene najdrastičnija promjena kod Pabla. Para mí el cambio más drástico de Pablo fue cuando la bomba y también cuando el gobierno empezó a atacarlo con el problema de la extradición. A takođe i kada je vlada počela da ga napada zbog ekstradicije. Govorio je, zašto ako počinim zločin u svojoj zemlji, moraju da me pošalju u drugu. Tako da je tu Pablo više od svega počeo da se lomi. Se fue descomponiendo. Ahora todo lo que sucedió en Colombia cuando se vino la violencia en el país, todo no fue Pablo Escobar. Te voy a ser muy sincero. Vuelvo y te lo repito. Yo no defender a Pablo Escobar ni al cartel de Medellín. Da me ne shvatiš pogrešno. Ne branim ga, ali brojni masakri i napadi izvršeni su od strane Cali kartela i grupe Los Pepes. Ali u državi svi su krivili Escobara. Parte del cartel de Cali que eran Los Pepes, grupo Los Pepes, también hacían sus matanzas y ponían sus bombas para que todo cayera sobre nosotros, para hundirnos más a nivel mundial y con el país. Los Pepes su bile neformalna nasilna koalicija sastavljena od bivših saradnika Escobara, članova Cali kartela i delova kolumbijskih bezbednostnih službi. Delovali su paralelno sa državom, ciljano ubijajući Escobarove ljude, spaljujući imovinu i vršeći psihološki pritisak na Medeljinski kartel. Iako su pomogli u njegovom padu, njihova metoda je bila prljavi rat u senci zakona. Osveta prerušena u borbu protiv kriminala. Y yo te voy a ser muy sincero, te voy a hablar a nivel personal mío.
Yo pertenecía al cartel de Medellín, pero yo soy una persona que yo no me arrepiento de haber estado en el cartel de Medellín. Yo soy una Govorim ti sve iz ličnog iskustva. Ja sam osoba koja je naučila mnoge životne lekcije na teži način. I ono što me najviše boli, a što sam video u Medeljinskom kartelu, je toliko nevinih ljudi koji su poginuli na obe strane. I usuđujem se reći da je više nevinih ljudi poginulo nego onih koji su se zapravo sukobljavali. Y de parte también del otro lado, de los prepes, ¿sí me entiende? Pero lo que más me duele a mí es tanta gente inocente que murió. Inclusive le voy a ser más sincero, me atrevo a decir que murieron más inocentes que justos. Definitivno, svako ko je bio u Medeljinskom kartelu i preživeo sve ovo, može se smatrati pravim srećnikom. On je među retkima. Me está gustando mucho tu entrevista porque haces unas preguntas muy transparentes y unas preguntas que de verdad... Zaista uživam u našem intervjuu, jer postavljaš neka veoma transparentna pitanja. Pitanja koje me zaista zadovoljavaju i ispunjavaju moje očekivanje, pa ću tako i razgovarati sa tobom. Kako sam preživeo Medeljinski kartel? Koliko je žrtava bilo, a koliko je njih preživelo? ¿Y cuántas personas sabemos vivas del cartel del Medellín? Pues yo te voy a responder. Primero, Pre svega, veoma je malo živih ljudi iz kartela. Ostalo je par šefova sikarija. quedaron muy pocos. Ahora, hay otros miembros del cartel del Medellín vivos, como mi persona. Postoje i drugi članovi koji su živi, poput mene, koji nisu bili ubice. Naši zadaci su bili zadaci vezani za drogu, briga o drogi i dolarima. Cuidar droga, cuidar dólares. Mogu ti reći da je 90% važnih ljudi Medeljinskog kartela nestalo. Te puedo decir que desaparecieron el 90%. Sa Escobarom je često vodio razgovore i bio u njegovom najbližem okruženju. Yo de Pablo Escobar y de Gustavo, yo tengo mis cosas secretas, pero son cosas muy personales. Yo he tenido algo en la vida. Pablo mi se često poveravao i govorio brojne lične stvari. Čak ni Escobarova porodica ne zna dosta toga o njemu. Ne mogu ti sve karte baciti na sto. To su veoma privatne stvari. O tome ne pričam ni sa svojom ženom. Yo soy una persona que tengo cosas que ni la familia de Pablo la saben. Yo tengo unas cosas tan personales que yo tengo algo en la vida. Todas las cartas no se pueden tirar a la mesa. Hay cosas muy secretas, inclusive que ni a la misma esposa se las puede contar uno. Ne, esposa, no. Hay cosas muy Reč je o kartelu značila mnogo i to je Pablo cenio. I svi koji su razmišljali glavom, a ne pištoljem, bolje su prolazili. Zato sam danas živ. Bandido en la mafia no es el que da plomo, ni el que pone bombas. Bandido es el que maneja más esto, con el respeto que tú mereces. Ja sam osoba koja zna da čuva tajne i bez obzira na sve, nikada ih nikome neću reći. Poneću ih sa sobom u grob. Entonces yo lo que te quiero decir es lo siguiente. Por favor, lo que tú me dices es cierto. Yo tengo cosas muy personales que te digo que moriré con ellas, que ni a mi familia ni a nadie se las contaré. Karijeton se promenio iz korena. Uvideo je greške iz prošlosti i nekim čudom dobio novu priliku u životu i misiju da usmeri na pravi put one koji krenu u suprotnom smeru. Zanima me ta transformacija od najbližeg saradnika Pabla Escobara i Medeljinskog kartela pa do ovoga što danas radi. Me gustó mucho esa pregunta, me gustó mucho. Zaista mi se sviđaju tvoje pitanja, vidi se da si odličan novinar i da si skroz u materiji. Ja sam osoba potpuno drugačija od onoga što sam živeo u mafiji i trgovini drogom. Zadovoljan sam jer sam mnogo naučio i ne vidim to kao neuspeh. Usar tu cabeza, no. Quedé satisfecho porque aprendí muchas lecciones. Za mene to je trijumf jer sam naučio kako iz tog ludila da izađem i postanem bolji čovek. Yo cambié después de que murió Pablo Emilio Escobar Gaviria. Ostao sam živ pre svega, a Bog mi je dao još jednu šansu da živim. A ako mi je Bog dao još jednu šansu da živim, onda ću da radim pozitivne stvari. Dios me dio otra oportunidad de vivir. Y si Dios me dio otra oportunidad de vivir, es para hacer cosas muy bonitas. Idem u brojne siromašne i opasne zajednice Medeljina iz kojih sam potekao, pričajući mladim dečacima svoje iskustva u kartelu, govoreći im: dobro me slušajte, momci. Uvijek recite ne drogi, ne mafiji, ne plaćenim ubicama. Escuche bien, muchachos, no a la droga. Muchachos, no a la mafia. Muchachos, no al sicariato.
Učite, to je najveće dostignuće, jer ćete usrećiti sebe i svoje porodice. Que su mayor logro en la vida para ustedes triunfar y hacer felices a unos padres y a su familia es el estudio. To je misija koju sada radim. Iskren sam sa tobom. Soy muy sincero. A mí me ofrecen trabajo de mafia. Todavía hay mucha mafia. Inclusive me atrevo a decir que hay más droga ahora que en la época de Pablo Escobar. Hay más droga ahora. Nude mi posao u mafiji jer još uvek ima dosta kriminala u Kolumbiji. Čak se usuđujem da kažem da sada ima više droge nego u vreme Pabla Escobara. Razlika je što su danas svi mnogo oprezniji i skrivaju je bolje. Zadovoljan sam kada savjetujem mlade, jer ako od 40 dece promenim samo 5, to je veliki uspjeh u zemlji kao što je Kolumbija. Entonces, yo me siento muy satisfecho. Yo no me arrepiento de haber estado en la mafia. Ne žalim što sam bio u mafiji. Jedino što me boli, kao što sam ti već rekao, je toliko nevinih žrtava koje su poginule na obe strane. To me rastužuje i čini da se osjećam loše. Mnogo sam promenio način života i danas sam jedan od retkih koji zna pravu istinu o Pablu Escobaru i Medeljinskom kartelu i kako je sve funkcionisalo, jer sam bio deo cele te priče. Miren cómo le cambia a uno la vida. Hace años yo entregaba droga. Slušaj sada tu promenu. Pre mnogo godina sam dostavljao drogu na rubu Brazil, Meksiku i mnoge zemlje. Dali su mi mnogo novca. Nisam bio srećan. Ono što sada radim nije mnogo novca, ali sam srećniji. To je razlika. Ovo često govorim. Ko vidi sreću u novcu, veoma je prazna osoba. Pero soy más feliz. Solo el que ve la felicidad en el dinero, para mí es una triste realidad, pero son personas muy vacías. Entonces prefiero ahora, con mi cambio de vida, Fokusiram se isključivo na zarađivanje manje novca, ali da budem srećniji, jer ne treba mi 1000 hektara pirinča da bih pojeo samo jedan tanjir. Ne treba mi vila za spavanje. Jedan krevet, mala soba i tu spavam. 1000 hectáreas de arroz para comerme un platico de arroz. Yo no necesito una mansión para dormir. Una camita, una piececita y ahí duermo. ¿Me comprendes? Uvek govorim ljudima, ali za dokumentarce poput ovog tvog, da život nije samo zasnovan na novcu. Es que la vida, Život nije u količini, već u kvalitetu. la vida no es cantidad, sino que la vida es calidad. Jedna od lekcija koju sam naučio iz svoje prošlosti. Jedan novac nije suštinski alat za postizanje sreće. Radim za novac, ali samo iz jednog razloga, da pošaljem ćerke na fakultete, jer obrazovanje je ključ svega. Sí, sí, para tu familia. Para mi familia. Pero yo, si quisiera hacer más dinero, estuviera trabajando otra vez en el narcotráfico, en la mafia. Pero yo no tendría ni paz. Da sam želeo više novca, ponovo bi se upleo sa mafijom, ali moja porodica bi uvek bila u riziku. Za mene je istinska sreća biti sa svojom porodicom, verovati u Boga i čuvati zdravlje. To je najvažnije. Ahí soy yo una persona totalmente feliz. Ono što ću sada videti prava je ekskluziva i nešto što ne možete da nađete bilo gde. Privatne fotografije karijetona u kartelu sa Escobarom i lične fotografije sa licima koje ćete sigurno prepoznati. Ovo je čuvena Escobarova izreka. Pre bih izabrao grob u Kolumbiji nego zatvor u Americi. Siguran sam da Pablo nije ubijen, nego je izvršio samoubistvo. Para mí personalmente que anduve con él fue asesinado. Él se suicidó. Zato što nam je rekao kada su počeli problemi. Kada budu organizovali ekstradiciju, budite apsolutno sigurni da me neće uhvatiti živog. Ja, bez straha, bez bekstva, sam ću izvršiti samoubistvo. No me cogen. Yo, si me veo sin escapatoria, yo mismo me suicido. Ali FBI, Interpol i kolumbijske vlasti želeli su da ga pokažu kao trofej. Ali Pablo im nije pružio to zadovoljstvo. Za mene, Pablo je izvršio samoubistvo. To je stvarnost. Pablo se suicidó. Para mí, Pablo se suicidó. Esto es el edificio Mónaco. Ovo je zgrada Monako, pre i posle bombe. Antes de la bomba y después de la bomba. No, ese Sí, Mónaco. Esto es en Nápoles. Ovo je na imanju Napoles. Hacienda es... Moja porodica. Esta es mi familia en Nápoles. ¿Es tú? Ovo ste vi? Da, sa ćerkom Marijom. Imali ste više kose. Con más cabello aquí. Da, ove fotografije stare su preko 30 godina.
tienen más de 30 años. Hacienda Napoles je bilo ogromno imanje Pablo Escobara sa zoološkim vrtom, pistom i vilama, gde su dolazili političari, saradnici i poznate ličnosti. Danas je pretvoreno u tematski park za posetioce. Naravno da ima fotografije sa glavnim ljudima kartela. Con mi amigo Popeye. Ovde sam sa mojim prijateljem Popajem. Bio je glavni plaćeni ubica Medeljinskog kartela i jedan od najbližih saradnika Pablo Escobara. Tvrdi se da je lično ubio više od 250 ljudi i da je naredio ubistva stotina drugih. Poznat po fanatičnoj lojalnosti, bio je deo Escobarovog najuže kruga. 92. predao se vlastima i proveo 23 godine u zatvoru, a nakon izlaska postao kontroverzna javna ličnost. Umre 2020. godine od raka. Este René Gita, Gita es un de Scorpion, Ovo je René Gita Socra. i njegova čuvena škorpija. Da, bio je prijatelj Pablo Escobara. Sí, él era muy amigo de Pablo, pero Higuita no estaba involucrado. Da, bio je veoma dobar Pablo prijatelj jer je zaista voleo fudbal. Ali Higuita nije bio umešan ni u kakve sumnjive poslove. ¿Ya? Este es Higuita en Scorpion. Es verdad? Como Maradona. A da li je istina to što se priča za Maradonu da mu je Escobar platio $5 miliona i 2 kilograma kokaina za susret? Eso es mentiras. 2 millones. Yo personalmente pasé. Ne, to su izmišljotine. Como te lo dije desde un principio, Nikada nisam video Maradonu u Pavlovom društvu. ni a Maradona, Stvar je u tome što kada se priča o Escobaru, ljudi pričaju mnogo gluposti. Vole da preteruju. Que digan que hayan estado en la catedral o que estuvieron con ellos, para mí eso es mentiras. Šta mislite o seriji Narcos? Jer definitivno nije istina, a prikazuju serije o istoriji Medeljinskog kartela i Pablo Escobaru. Shodno svemu, već znam šta će mi reći o popularnoj seriji Narcos. Kada gledam Narcosa, ne razbijam televizor jer bih morao da kupim drugi. Ali ga odmah isključujem, jer me toliko laži čini nervoznim. Pričaju mnogo laži u serijama, unose mnogo senzacionalizma da bi ih prodali. Zato gotovo nikad ne gledam ni jednu na tu temu. Moja najbolja serija je ona koju sam lično doživeo. Hablan mucha mentira. En las series dicen muchas mentiras. Ellos ponen mucho amarillismo en las series. ¿Sabes por qué ponen tanto amarillismo? Para poder vender. Pero yo en las series no las veo casi. Mi mejor serie es lo que yo viví. To je katedrala. Više ne postoji. Ostale su samo No, ruševine. eso quedó en ruinas. Sí existe, pero quedó en ruinas. La Catedral je bio privatni zatvor koji je Pablo Escobar lično sagradio za sebe. Nakon dogovora sa kolumbijskom vladom 1991. u zamenu za predaju i izbegavanje ekstradicije u Ameriku. Više o tome u narednoj epizodi. Popeye. Es Popeye. Popeye. To je Popaj. Da, ovo je Popaj kada je umro, a ovo kuća gde je Pablo Escobar Este es stradao. Popeye cuando murió. Esta es la casa donde murió Pablo Escobar. Ya. Ovo je majka Pablo Escobara. Na njegovom grobu dok je bila živa. Esta es la mamá de Pablo Escobar en la tumba cuando estaba viva. Esto es Popeye. Este es Popeye en la tumba de Pablo, visitando la tumba. Ovo je Popaj, posećuje grob. Muy bien. A sada, najpoznatija fotografija. Aquí está mi persona. ¿Esto? Sí. Ovo sam ja, Este yo. Gustavo Gaviria, Gaviria. El Arete, Gustavo Gaviria. Rubela Juca i Pablo Escobar. El Arete. Carlos Alzate Urquijo. Rubén La Yuca y Pablo Escobar. Ovo je Čili. Y este es Chile. Gustavo Gaviria je bio blizak rođak i Pablova desna ruka, finansijski mozak kartela Medeljin, ubijen je 1990. u akciji policije. El Arete bio je glavni sikario, odnosno plaćeni ubica kartela Medeljin, poznat po brutalnosti. Ubijen je 90-ih u Medeljinu. Nelson Hernandez, poznatiji kao Čili, bio je jedan od najbrutalnijih ubica iz Escobarovog unutrašnjeg kruga. Este es mi con Popeye. Esto es en la catedral. Evo me ponovo sa Popajem ispred zatvora La Catedral. Ovo je Pablo Escobar sa svojim sinom. Eso es Pablo Escobar. Da, Este libro lo escribió Popeye en la prisión, este libro. ovu knjigu je napisao Popaj u zatvoru. Proveo je 23 godine u zatvoru i napisao 2 knjige. Jedna se zove Preživeti Pablo Escobara i to je priča o Popaju, a ova je priča o Pablu. To je jedina knjiga koju preporučujemo kartelu Medeljin, jer ih je tokom 23 godine Popaj pisao u zatvoru. Con mucho cariño y aprecio para Andrés.
Ovo ću potpisati za tebe. Sa puno ljubavi i zahvalnosti za Andreja, da se sećaš mog saveta. Život nije kvantitet, život je kvalitet. Da, to je vaša fraza. Tako je, ali to je fraza koja se ne samo izgovara, već i primenjuje u praksi. Dice, Dios, God, te bendiga a ti y tú a tu familia. Bog blagoslovio tebe i tvoju porodicu. Hvala ti na podršci i saradnji. S poštovanjem, Karijeton, Medellin, Kolumbija. Odlična knjiga. Cela prava priča o Pablu Escobaru. Atentamente, Karijeton, Medellin, Colombia. Es very good book. All historia de Pablo Escobar. Es To je La Catedral. la catedral. Pablo Escobar je voleo samo pivo. Nikada nije uzeo drogu. Pablo Escobar no droga. Pablo Escobar era una persona muy humilde, muy sencilla, muy humilde, muy sencilla. Este es Carlitos Aguilar Mugre y estas fotos son en la catedral. Ova knjiga je neverovatna. Este libro es increíble. Za kraj ovog neverovatnog intervjua, Karijeton je želeo da doda priču o Medeljinu danas. Želim da ispričam i o pozitivnoj promjeni koju je Medeljin doživeo. Veoma sam zahvalan što je naš grad doživeo potpunu promjenu. Ponosan sam što smo odavde, jer je promjena koju smo napravili potpuna. Medeljin je prevazišao toliko nasilja, toliko stvari koje su se dogodile. I molim se Bogu da se te stvari nikada više ne ponove. Yo quiero, Andrés, que en tu documental, si me puedes hacer el favor, me dejas un mensaje a la juventud, no a la droga. Želim da u svom dokumentarcu, ako bi mogao da mi učiniš uslugu, ostaviš pravu poruku. Poruku pozitivne promjene, a ne droge i nasilja, i da ta poruka bude jasna svima koji dolaze u Medeljin. Da Medeljin nije grad koji misle da jeste. Da je to potpuno transformisan grad. I grad u kome služimo ljudima sa velikom ljubaznošću. Hvala vam puno na ovom intervjuu. Hvala tebi. Bilo mi je zadovoljstvo. Nadam se da ovo nije jedini susret i da ćemo ostati u kontaktu. Govori malo engleski, kao i ja španski, ali ako želiš možemo povremeno da razgovaramo. Ostavit ću ti broj telefona. Pero si quiere, podemos hablar de vez en cuando. Él deja mi número de teléfono y estamos hablando. ¿Está bien? Muchas bendiciones para ti, tu familia. Mnogo blagoslova tebi, tvoje porodici i svim tvojim voljenima. U ovoj novoj godini koja počinje, neka ti Bog da puno zdravlja, duhovnog bogatstva i puno ljubavi. De mucho amor y paz en tu corazón, no solo a ti, sino a tu compañero y a todos los tuyos. Muchas gracias. A usted. Zadovoljan sam intervjuom. Ispunio je i moja, a rekao bih i njegova očekivanja. ¿Te gustó la historia? Da li ti se dopala priča? Da, drugačije je. Dok sam pretraživao na internetu i drugim izvorima, nisam naišao na ništa od ovoga. Slušaj, reći ću ti nešto iskreno. Andrés, tengo una cosa, Andrés. Yo te hablo con franqueza. Te estoy hablando con el corazón en las manos. Moja priča je stvarna, nije izmišljena. Da sam hteo da izmišljam, dao bih ti drugačije odgovore. One koje želiš da čuješ. Ali to nisam ja. Na neka pitanja nisam odgovorio, jer ne želim da lažem. Volim da budem jasan i iskren. Neki intervjui nisu tu da zabave, već da ostave trag. Ovo nije priča iz serije, već iskaz čoveka koji je bio u samom centru svega. I snimiti ovakvu ispovest znači dotaći istoriju dok je još živa. Istinitost svih detalja ne možemo proveriti, ali ono što ostaje jeste pogled iznutra, iz ugla nekog ko je preživeo svet, iz kojeg retki izlaze. Ostaje još jedna epizoda o životu Pabla Escobara, a ona će zapravo biti o njegovom kraju. Posjetit ću čuvenu kuću na čijem krovu je ubijen. Ili, kako kaže Karijeton, gde je izvršio samoubistvo. Zatvor La Catedral, koji je sam napravio za sebe, kao i grob gde je sahranjen. Kraj ove priče vodi nas na mesta gde moć prestaje, a ostaju samo posledice. Andrejeve pustolovine pratite na YouTube-u. Manga! Trip! Yay!